Tradicija Crvenog krsta u Srbiji duga je 143 godine. U našoj državi postoje 183 lokalne organizacije, Pirotska je jedna od najstarijih. Uz ovih 140 i nešto godina stvarno je puno toga urađeno, ali ako bismo trebali sada od početka da krenemo, tu je bilo naravno mnogo ratova, mnogo problema. Svi znamo istoriju srpskog naroda, što znači da i Crveni krst nije zaostajao u pružanju humanitarne pomoći tokom svih tih sukoba. Pa na kraju da se vratimo i na ove poslednje sukobe, gde smo imali ovde izbeglice sa kojima smo takođe radili, i sada na ono setimo se poplava i ostalih situacija. Znači, uvek gde je humanost potrebna, gde je potrebno pomoći, mi se tu i naćemo. Kaže, jačina ove organizacije je u volonterima. U svetu ih je više od 11 miliona, u Srbiji oko 70 hiljada. Interesantno je da kada imamo neku nepredviđenu situaciju, broj volontera se veoma poveća, a dok kada je ovako, da kažem, sve redovno, broj volontera se smanji. Sada trenutno, evo, iskoristila bi ovo gostovanje da pozovem volontere koji su zainteresovani da nam pomognu u daljem radu, da se jave, i to pogotovo više razrede osnovnih škola i srednjoškolce. Tokom nedelje Crvenog krsta, koja je počela danas, predstavnici Pirotske organizacije posetit će dečje odeljenje Pirotske bolnice, decu internatu škole u Strelcu, bit će organizovana podela polovne garderobe i akcija dobrovoljnog davanja krvi.